Kako zaraditi robuxe? Pitanje koje me stalno, ljudi moji, pitate, a ja ću danas da vam kažem odgovor na to. Naravno, ljudi moji, ja nisam osoba koja će vas slati na skemerske sajtove koji vam mogu ukrasti IP adrese. Ne, ljudi moji, reći ću vam pravi način da stvarno, besplatno zaradite robuxe. I da, moguće je, zato što sam ja, ljudi moji, lično zaradio robuxe i to mnogo robuxa uz pomoć ove metode. Hajde da pogledamo zajedno koliko sam ja robuxa zaradio potpuno besplatno i to samo uz vašu pomoć. Hajde da pogledamo. Znači, ljudi moji, za vas koji ne znate, ja sam juče snimio, napravio sam Wednesday igricu u Robloxu. I dok sam ja, ljudi moji, bio na svom profilu Zavet programer, ja sam, ljudi moji, video nešto neverovatno. Hajde da pogledamo zajedno. Znači, ljudi moji, ja sam snimio ekran, ovo je snimak od juče, ali, ljudi moji, verujte mi, oduševit ćete se kada vidite. Znači, kao što možete vidjeti, na mom profilu za ovaj programer bilo je 4000 robuxa. 4000 robuxa, nikada u životu na ovom profilu ništa nisam kupio, ni jedan robux, niti ništa. 4000 robuxa sam zaradio potpuno besplatno od pravljenja svojih igrica, ljudi moji. Svaku igricu koju imam na kanalu, ja sam od te igrice, ljudi moji, zaradio. I to bez da prodajem išta u igrici. Znači, ništa nisam prodavao u igrici, ljudi moji. Nisam vas terao da išta kupujete. Nemam servere privatne da plaćate, ništa. Sve je apsolutno besplatno. I sigurno se pitate kako sam uspio da stignem do 4179 robuxa. Sad ću da vam pokažem, ljudi moji. Ali pre toga, ljudi moji, ja sam naravno te robuxe poslao na svoj profil Kirarinu. Ali, ljudi moji, za vas koji ne znate, ako hoćete nekom da pošaljete robuxe, postoji ili da ste premium, znači da je osoba koja daje robuxe i vi koji dobijate robuxe da ste premium, ili drugi način je da vi koji dobijate robuxe imate grupu, da stavite, ljudi moji, majicu. Evo sad ću da vam pokažem. Znači, ja sam, ljudi moji, u svojoj King's Squad grupi, ako niste ušli, uđite, stavio, ljudi moji, da moje dve majice koštaju 4179, zato što jednu majicu sam imao pa nisam mogao pa sam onda samo stavio drugu, nebitno. Ali uglavnom, znači, stavio sam, ljudi moji, punu cenu 4179, koliko sam, ljudi moji, imao robuxa i na Zavet programer profilu, kupio sam te majice. Znači, bio sam na svom Zavet programer profilu, ušao sam u grupu i kupio majicu. I sada, ljudi moji, sigurno se pitate da li si ti dobio 4179, nažalost, ljudi moji, ne. Znači, ako slučajno neko ne zna kada kupi neko vašu majicu, vi ne dobijate, ljudi moji, cenu koju ste stavili. Znači, ja nisam dobio 4179, zato što, ljudi moji, Roblox uzima procenat od tih robuxa. Znači, ljudi moji, ja sam na kraju od 4179 dobio, to jest trenutno, ne, ljudi moji, na čekanju 2946 robuxa. Ali, da sam ja, ljudi moji, pravio igrice na svom pravom profilu Kirarinu, ja bi, ljudi moji, imao 4179 ono, čisto. Ali, pošto sam, ljudi moji, morao da prebacim robuxe, nažalost, Roblox je uzeo svoj deo i to, ljudi moji, mislim, nema tu. Roblox uzima i uzima, to je automatski, ne možete to da zaustavite. Ali, ljudi moji, dobio sam 2946, ali, ljudi moji, kao što vidite, pending Robux, to, ljudi moji, znači da su Robuxi na čekanju i da Robux to mora da pošlje u vašu grupu. Što je, ljudi moji, također jako, jako velika cifra, zato što ako pogledate koliko Robuxi zapravo koštaju, ljudi moji, ako hoćete, ljudi moji, da kupite 1000 Robuxa, to će vas koštati 19.99 dolara. I dobijate 1700 robuxa. A, ljudi moji, za vas koji ne znate koliko je 19.99 dolara u srpskim dinarima ili u evrima, sad ću da vam pokažem. Znači, ljudi moji, napišete 19.99 USD tu eur. Znači, to je euro, ajde. Znači, ljudi moji, to je 18.84 evra. Znači, umjesto, ljudi moji, da sam ja potrošio 18 evra i da dobijem samo 1700 robuxa, ja sam, ljudi moji, potpuno besplatno dobio 4179, a onda kada sam to prebacio, dobio sam 2900
koliko sam dobio, zaboravio sam, ljudi moji. 2900 i nešto, zaboravio sam, imam slabo pamćenje. Tako da, ljudi moji, 18 evra za samo 1700 robuxa, a ja sam, ljudi moji, dobio 2000 i nešto robuxa i to potpuno besplatno. Zar vam to, ljudi moji, ne zvuči mnogo bolje? 18 evra da potrošite za 1700, a ja dobio 2000, to jest 4000 potpuno besplatno. Realno, molim vas. Tako da, ljudi moji, sada ću da vam pokažem kako možete da dobijete robuxe, zato što sam ja, ljudi moji, uz pomoć ovoga dobio svoje robuxe. Ove besplatne što sam vam malo pre pokazao, ljudi moji, znači sve je, ljudi moji, zarađeno od ovih igrica koje ću vam sada pokazati. Znači, kada odete na moj profil, imate ove igrice u favoritima, a ovo su sve, ljudi moji, moje igrice. Znači, sve ove, Wednesday igrica, Barbie i Jovan, Rock, Dex Rock, Baka Prasi, Janja Bla, King Škola, Ukiku, Barbie Afrika, Best Humble Guys Game, Nenadova banda igrica, Realistic Brookhaven, Constructa Haven, Kings Haven, to su, ljudi moji, sve moje igrice i od svih tih igrica, ljudi moji, ja i sada zarađujem i zarađivao sam. I ono što je najbolje, ne trebate da budete programer da bi skontali kako ovo da uradite. Ja ću vam, ljudi moji, pokazati i kako da postavite igricu i sve. Znači, ljudi moji, sve što vam je potrebno za ovo je laptop ili kompjuter. Nažalost, ljudi moji, ako imate samo telefon, ovo ne možete da uradite. Znači, ljudi moji, odete na Google i napišete šta? Napišete Roblox Studio. Za vas koji ne znate, Roblox Studio je zapravo aplikacija koja, ljudi moji, pravi igrice. Znači, ovo je, ljudi moji, taj sajt, znači Roblox Studio, samo napišete Roblox Studio, prvi link, ljudi moji, to je to. I sada, ljudi moji, samo trebate da kliknete na Start Creating i onda, ljudi moji, prvo će, ako nemate Roblox Studio, da vam se instalira. Meni mora da se instalira Roblox Studio, zato što sam ga ja obrisao. Ja ga uvek, ljudi moji, brišem, tako da, da, ljudi moji, sad čekat ćemo da se Roblox Studio instalira, a onda, ljudi moji, da vam pokažem kako je zapravo lako, ljudi moji, ovo. Znači, ovo je toliko lako da ovo može da uradi, ljudi moji, i moja mama. Nema veze, nema nikakve... Nije toliko tehnološki napredna da zna neke stvari, ali ovo bi čak i ona, ljudi moji, zapamtila da je kažem samo jednom. Znači, toliko je lako, ljudi moji. I, ljudi moji, ovako će, u stvari neće ovako, ovo su, ljudi moji, sve moje igrice koje sam ja napravio, znači, ovako će, ljudi moji, da vam izgleda Roblox Studio. Znači, imat ćete različite ove opcije za igrice, ovo je moj profil, kao što vidite, zove programer, tu pravim igrice, i sada, znači, ja uglavnom, ljudi moji, koristim Baseplate, znači, tu nemate ništa, tu morate, ljudi moji, da dodajete stvari, sada, ljudi moji, neću ja da napravim celu igricu sada, zato što, ono, bukvalno, nije poenta da pravim igricu, nego samo da vam pokažem, ali uglavnom, ljudi moji, znači, kada pravite igricu, stvari koje morate da znate jeste da ne smete da stavite Game Pass ako niste pravili svoje modele. Znači, ljudi moji, ja ne pravim svoje modele, sve modele koje ja nalazim u Robloxu, to je stavljam u svoje igrice, su igrice iz Toolboxa. Ako imate modele iz Toolboxa, ljudi moji, ne smete da stavljate, mislim, možete. Možete da stavite Game Pass, ali ja lično ne stavljam, zato što, nemam pojma, mislim, ljudi moji, bukvalno nije poenta da stavimo tako, mislim, ljudi moji, to nije ni poenta, poenta, ljudi moji, da se besplatno zaradi. Znači, čim vi stavite Game Pass, to znači da neko mora da potroši robuxe, ali šta ako niko od vaših igrača nema robuxe, onda, ljudi moji, zarađujete tako što samo uradite ovo. Znači, ljudi moji, stavite bukvalno bilo šta. Znači, sad ne znam, ljudi moji, napravit ćemo bilo kakvu igricu. Evo, stavit ćemo, evo, ljudi moji, stavit ćemo samo ovo. Evo, čekajte, ovog, Noob NPC. Stavit ćemo, ljudi moji, samo Noob NPC. I sada, ljudi moji, kada to uradite, sada moram da vam snimim ovako ekran preko telefona, zato što moj screen recorder ne hvata kada ja, na primjer, klikćem tu negde, nego samo klikće šta se dešava ovako, gde mrda mi to. Tako da, prebačit ćemo se na telefon samo da vam pokažem kako sada, ljudi moji, da postavite igricu koju ste napravili. Sve što je potrebno, ljudi moji, jeste da kliknete na ovde, file. Kliknete na file, onda kliknete, ljudi moji, publish to Roblox. Publish to Roblox, ovo ovde, kliknete i sada će, ljudi moji, da vas pitaju za ime igrice. Ovde stavite, ne znam, kakva god igrica hoće da vam se zove. The best, evo, najbolji, eh. I, ljudi moji, kada ste sve to uradili, samo idete dole ovde i piše create. Kliknete, ljudi moji, na create i sada sačekate da se to, ljudi moji, učita. Evo ga, loading place the best. Sačekate, ljudi moji, da se to sve
učita. Znači morate ljudi moji da sačekate, prvo nemojte da izlazite iz ovoga, morate da sačekate. I sada ljudi moji, kad se to učitalo, to je to. Znači ljudi moji, vaša igrica je sada postavljena. I to je bukvalno to. E sada, kako naći ovu igricu na vaš Roblox profil? Idemo ljudi moji to da vam pokažem. Znači ljudi moji, kada ste na telefonu, prvo što morate da uradite jeste da Roblox prebacite na desktop verziju. Kako se to radi? Ako imate iPhone, kliknete ovdje ljudi moji gdje piše malo A i veliko A. Kliknete ovdje gdje piše request desktop website. Kliknete na to, sada će Roblox opet da vam se učita i sada ste na desktop verziji Robloxa. Ljudi moji, kliknete na create. Nakon toga, ljudi moji, ovdje će da vam izađu sve igrice. Evo, moja igrica koju sam malo pre napravio, The Best. Sada, ljudi moji, ovdje vam piše privatno. Sve što trebate da uredite kako bi ovdje pisalo public, jeste da kliknete tu gdje piše private i sad će to opet da vam se učita. I sada, ljudi moji, ovdje morate da kliknete na public. Kliknete, ljudi moji, public i kliknete save. I sačekate da se igrica učita. I to je to. Pisat će vam changes have been saved. Znači promjene su sačuvane. Sada ljudi moji opet vratite se na početak stranice. I opet ljudi moji kliknete na create. Opet sačekate ljudi moji da se učita. I nakon toga kao što vidite igrica je postavljena. E sada kako naći igricu? Trebate ljudi moji da kliknete ovdje gdje piše start place. Kliknete na to gdje piše ljudi moji start place. I ljudi moji, vaša igrica je tu. Sada možete ljudi moji open Roblox. Čitala se igrica. Evo, Nubara je ljudi moji tu i to je to. To je igrica ljudi moji. I sada kako zarađujete? Ljudi moji, tako što samo ljudi ulaze i igraju vašu igricu. Što više ljudi moji ljudi igraju vašu igricu, vi dobijate više para. Naravno ljudi moji, također postoji opcija da i premium igrači igraju vašu igricu. Ako je neka osoba premium, vi ljudi moji dobijate isto robuxe ako premium osoba igra. Što više premium osoba igra, to bolje za vas, dobijate robuxe, ali naravno možete i od besplatnih igrača da zaradite novac, samo trebaju da igraju vašu igricu. Ali to ljudi moji znači da stvarno trebaju da igraju vašu igricu, znači da provedu barem 10 minuta najmanje u vašoj igrici kako bi se taj play time računao ljudi moji. Ovo je jedini pravi način, verujte mi, nijedan drugi način nije pravi i nije legalan. I može da vas dovede u opasnost. Pogotovo ako su u pitanju neki tamo skemerski sajtovi. Pazite se toga ljudi moji. I to bi bilo to od mene. Mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!